U čast cveću, Udruženje žena Šidijanke iz Šida već treću godinu za redom organizuje festival cveća na platou kulturno-obrazovnog centra. Bilo je oko 13 izlagača, s tim da su ove godine neka udruženja žena iz Šidske opštine izlagala svoje radove sa cvetnim motivima. Učesnice smo na festivalu cveća prvi put i jako nam je lepo, vidimo da se to stvarno obavlja dešavanje u našem gradu, da ulepšamo naš grad i da oživimo malo život u našem gradu. I doneli smo naše radove koji su isto tako cvetni, oni se uvek uklapaju u svo cveće, doneli smo malo kolača i tako. Mi smo prvi put danas ovde i baš upravo zbog toga što su rekli da može da bude i vezovi sa motivom cveća. A mi upravo to i radimo sada, nešto novo, bluzice, ove košuljice što se vide na našem štandu sa motivom cveća, a i ranije smo radili mnogo jastučića, salveta i mi svoje, tako da smo doneli znači sve ono što je sa cvećem, sa motivom cveća, a i posebno neke karakteristične motive koje vezemo mi samo Rusini, a to je posebno ove plahte koje vidite ovde, taj vez je jedino kod nas zastupljen na ove zupce, nije ravan obod, nego tako na te zupce. Drugi put, bila sam prošle godine i ove, uglavnom cveće, moja proizvodnja i malo upoznavanje, druženje. Kakve vrste imate? Pa uglavnom sezonsko, proletne cveće za balkone, bašticu. Da li su posjetioci zainteresovani? Pa jesu, jesu. I čini mi se da je ove godine puno bolje, da ima više ljudi. Kakva je prodaja? Dobra. Kao i svake godine, domaćini su organizovali kulturno-umetnički program koji se sastojao od modne revije, prolećne kolekcije Butika Stil i takmičenja za najlepšu dečiju frizuru. Takmičilo se 15 devojčica, a prvo mesto osvojila je Nina Šolaja. Meni je pravila frizuru moja Šolaja, frizerka. Ja sam očekivala da ću da pobedim i sviđa mi se. I jako sam sretna što sam osvojila prvo mesto. Bilo je tu za svakog ponešto. Za ljubitelje cveća bio je ovo pravi mali raj. Cilj ove manifestacije je da prve prolećne zrake sunca dočekamo sa pozitivnom energijom, a pored toga i promocija za cvećare iz naše opštine. Treći put je od izlagača, pa ima uglavnom su žene iz Šida, znači one koje se bave cvećem, a ima nešto žena i iz okolnih sela. Tako da osim cveća imamo i neke druge izložbene stvari koje su, da kažem, sa cvetnim motivima. Mislim da ih ima trenutno oko 13, tako da solidno i mi smo zadovoljni. Svaki, kogod nam dođe, dobro nam došao. Program je upotpunila plesna grupa Tu stepi Šida, koja je svojim vednim koreografijama zabavila publiku.